U četvrtu nedelju časnog posta 10. aprila 2016. godine u dvorani Svetosavskog doma u porti Svetovračevskog hrama u Futogu, protonamesnik Milorad Mirović, paroh pri hramu Svetog Dimitrija u Šajkašu, održao je predavanje na temu Verujem, Gospode, pomozi mom neverju. Emitujemo tonski zapis predavanja. O duhovnim temama se uvek može razgovarati o Svetom Evanđelju i zaista se one nikad ne mogu iscrpeti. Ima uvek iz zaista dubina i širina je Sveto pismo izuzetno velika, reči Božije, imamo prebogatu riznicu našeg svetog predanja, svetih otaca, života ugodnika Božijih i mnoge evanđelske događaje možemo sagledavati iz raznih uglova u raznim kontekstima i onog doba i našeg savremenog i naših problema koje nas muče i zato nikad nije zgoreg da se sastanemo i da porazgovaramo, jer nikada ne možemo, kao što rekoh, iscrpeti i reći sve što bi rekli čovek kad se završi predavanje, neka se setim uvek i mi predavači toga šta smo još mogli da kažemo i šta smo mogli da ukažemo i slušalci se sete šta su mogli da pitaju i šta im je ostalo nejasno. Uglavnom nekako čini mi se da u svim predavanjima se trudimo da damo nekoliko slika, nekoliko smernica o tome u čemu možemo razmisliti i šta možemo primeniti u svome životu. Pa tako i ovo predavanje večeras trudit ću se to da ukažem na nekoliko stvari ili nekoliko tema koje su eto meni bile interesantne razmišljajući i danas o evanđelju koje se čitalo na svetoj liturgiji, slušajući propoved vladike Jeronima danas u Vrbasu, jer sam tamo bio na svetoj liturgiji, a i pripremajući se ovih dana za ovo predavanje. A vas pozivam, eto ako Bog da kad se završi predavanje, da slobodno pitate šta vas interesuje i da dopunimo temu i malo porazgovaramo, dakle, o ovoj temi. Verujem, Gospode, pomozi mome neverju. Čuli ste danas u evanđelju, taj evanđelski događaj, kako Gospod posle svoga preobraženja na gori Tavorskoj, da se preobrazi u slavi pred svojim svetim učenicima i apostolima, Petrom i Jovanom i Jakovom, silazi sa Tavora, to se sve dešava u Galileji, i dolazimo, dakle, jedan čovek sa svojim detetom koje je bolesno i moli Gospoda, kaže da je u detinjstvo bolestan mali, da pada u vatru, pada u vodu, da ima telesne nemoći, da je gluvi, da je nem, i da je u njemu duh nečisti, dakle, projavljuje se ta sila nečista, da ga mnogo puta baca, da škrgoće zubima, radi sigurno neke nečiste stvari, i žali se Gospodu kako ga je i vodio i njegovim učenicima, ali nisu mu mogli pomoći. I Gospod tada uzvikuje reči, o rode neverni, dok neću biti s vama, dok neću vas trpeti. I naređuje da privede otac dete, kad ga je priveo, pita oca da li veruje on da mu može pomoći zaista njegovom detetu, a ovaj čovek uzvikuje te potresne reči, verujem, Gospode, pomozi mome neverju, i Gospod, dakle, onda isceljuje to dete, vraćamo i vid, vraćamo i govor. Prvo što bih te da kažem, dakle, da nema isceljenja bez Hrista. Vidimo da učenici sami nisu mogli isceliti ovoga dečaka. Dakle, po promislu Božijem je to bilo. Posle, kada će se oni obući u silu sa visine, kada Gospod postrada i vaskrsne, kada im pošalje Duha Svoga Svetoga u dan pedesetnice, kada se obuku u blagorod Duha Svetoga, oni, budući da su uvek imali Hrista u sebi, da su živeli njime, da je blagorod Duha Svetoga bila u njima, da su bili prepuni blagorod Duha Svetoga, mogli su, dakle, isceljivati, tvoriti razna čudesa i svedočiti Hrista vaskrsloga, ali do tada, dakle, pre nego što se obuku silu sa visine, oni nisu mogli. I zato nisu mogli pomoći ovome dečaku. Dakle, prvo što treba da zapamtimo je, dakle, da nema isceljenja van Hrista i bez Hrista. I svak onaj ko se nalazi u bilo kom iskušenju ili problemu, ili koji je poput ovoga čoveka čije dete bolesno,
da se ne zavarava da može dobiti isceljenje i gde van gospoda, to jest van crkve njegove, jer je gospod osnovao crkvu svoju kao konkretno mesto gde se susrećemo sa njime. Darovo nam je svetu liturgiju kao mesto gde dolazimo, gde se sabiramo, gde je on sam nevidljivo prisutan i gde je vidljivo prisutan kroz sve te tajne koje nam daruje. Daruje nam sebe kroz svoje telo i krv koje primamo u sebe. Dakle, nema pomoći nigde van Hrista. Dakle, da se čovek ne zavarava da može od bilo kakvih magova ili belih magova ili vračara ili vidovnjaka ili neke zapise od hođa ili bilo gde dobiti pomoć i sebi i svoje deci. Dakle, neće nigde dobiti pomoć, nego će mu samo biti još gore i još teže. Dakle, jedino isceljenje istinsko se dobija u Hristu. Ljudi obično zavarava kad odu kod tako nekoga ko služi satani, da li otvoreno ili pritvorno, da li svesno ili nesvesno, jer ima ljudi koji su prelesti, koji imaju pune kuće ikona, pa čovek kad ode kod njih, pomisli da su to ljudi Božije ili sa Božije strane, i ti ljudi misle da službu čine Bogu, ali u suštini ne čine. Dakle, i zavaravaju se nesvesno, dakle, služe nečastivom, jer je Gospod, dakle, ustanovio upravo crkvu kao mesto spasenja i darove Duha Svetoga, koji rukovodi crkvom, i taj isti Duh Sveti koji je sišao na apostole, posle preko apostola sišao na one koji su oni krštavali, zatim na one koji su rukopolagali, jer u svakom mestu apostoli su one koji poveruju Hrista, dakle, među njima, one krštene koji su poverovali, najdostojnije su rukopolagali jednoga za episkopa, a on je posle episkop rukopolagao sveštenike đakone. I dakle, ta blagodat koja je počivala na apostolima sišla je na episkope preko njih, na sveštenike đakone, i tako do današnjeg dana. I to je ono što u crkvi zovemo apostolsko prejemstvo, dar Duha Svetoga koji se sve od apostola prenosi do današnjeg dana, do nas, pravoslavnih hrišćana. I zato jedino u crkvi imamo, dakle, taj preveliki dar blagodati Duha Svetoga. Jedino kad pravoslavni sveštenik pročita različnu molitvu, grese se opraštaju, jedino kad pročita, dakle, molitvu za ozdravljenje, čovek dobija istinsko duhovno ozdravljenje, dok niko bez blagodati ne može to da čini. I to je ono što se naziva hula na Duha Svetoga, kada neko glumi sveštenika ili izigrava sveštenika ili u svom domu vrši sve te tajne pod navodnicima, kada uzima trebnju, što ima tako nekih ljudi koji su prelesti, da idu u crkvu, da nisu, dakle, rukopoložaj, nemaju blagodat sveštenstva na sebi, da napune kuće ikonama, da uzmu trebnike i da sami čitaju molitve i da drugi dolaze kod njih. Znate, vi ovdje poznati su neki u Budisavi, po Fruškoj gori i u Žablju koji tako čine. To, dakle, je hula na Duha Svetoga i nešto što je izuzetno opasno. Dakle, jedino isceljenje se dobija u Gospodu našem. Drugo što trebamo isto napomenuti, da mnogi sveti oci, tumačeći ovaj evanđelski događaj, govore da dete nije moglo samo oboleti tek tako, dakle, da duh ovaj nemi, nečisti, uđe u njega, jer su deca čista i nevina, nego deca najčešće se razbole zbog greha roditelja. Zato što roditelji često žive grešnim životom i nekad duh nečisti može da uđe u dete već u utrobi majke. Dakle, ako majka ne živi ispravnim životom, ako živi grešno, može već, dakle, u utrobi dete da uđe u njega duh nečisti. I to imamo danas situaciju, pogotovo na zapadu, gde ljudi već generacijama žive bez blagodatnim životom, bez svetih tajni, bez Hrista, kako se deca već rađaju poremećena, kako često nisu sigurna da su muško ili su žensko, kako se okreće muško ka muškom, žensko ka ženskom, od najranijeg uzrasta i tako dalje. A to je upravo, dakle, zbog jednog pogrešnog načina života koji se vodi. Dakle, i tu mi roditelji treba jako da smo oprezni. Dakle, imamo veliku odgovornost pred Bogom i kako sami živimo i kako svoju decu vaspitavamo. Jer znamo svi, u naše vreme to često govorio, pogotovo stara Stadej, da je žena pod vlašću muža, a da su deca pod vlašću roditelja.
i sve ono što čine roditelji, kako žive roditelji, prenosi se na decu. Dakle, deca jednostavno su sunđeri koji upijaju tu atmosferu kuće i sve što se u njoj dešava. I ako mi sami roditelji ne živimo kako treba, ako mi sami živimo grehom, svo to naše grehovno stanje, naše misli, naše razmišljanje, ponašanje, sve se prenosi na našu decu. Zato i kažu Sveti Otci da je ovaj čovjek bio toliko potresen, jer dakle je osjećao da je on kriv zbog patnje njegovog deteta. Nema ništa teže za roditelja nego da gleda da njegovo dete pati. I zato je velika dakle odgovornost na nama roditeljima i treba zato se trudimo da živimo hrišćanski i ispravno. A u stvari zašto dolazi do to pogrešno načina života? Upravo zbog gubitka vere, zbog nevere. Jer šta je pravoslavlje? Pravoslavlje je pravo življe. To je u stvari neki ortodoksija, kad se prevede bukvalno sa grčkom, znači pravo življe. Mada su naši oci i Kirilo i Metodije preveli kao pravoslavlje, što je mnogo lepše i dublje, ali jedno značenje je pravo življe. Dakle, život ispravan po Bogu. Dakle, i kada čovek zaluta, kada ne živi po Bogu, upravo u njemu i vera ne uzrasta, nego se guši i gubi. Mnogo puta Vladika Porfirije lepo to objašnjavao kada je govorio o grehu. O greh uvek nazivao promašajem i da to suštinski znači u crkvi, da je greh promašaj jednog cilja. Dakle, umjesto da idemo ka jednom, ka onome čemu nas je Gospod naznačio, čemu nas je stvorio, mi promašujemo taj cilj i idemo suprotno. Upravo je to greh. Dakle, Bog nas je stvorio da budemo u zajednici sa njim, stvorio nas je da budemo radosni, da se budemo srećni, da se u svemu radujemo. I zato je utkao radost u sve, utkao radost u muško-ženske odnose, utkao radost u hranu, u piće, utkao radost u prirodu, sve oko nas da je lepo i čestito i blagosloveno i uvek da se radujemo i kad jedemo i kad radimo i kad pijemo i kad volimo, uvek dakle da budemo ispunjeni radošću. A mi kada živimo pogrešnim životom, kada smo van Gospoda, mi tu radost istinsku okrećemo ka zloupotrebi. Umesto da je upotrebljavamo na dobro, sve ono što nam je Gospod darovao, mi često upotrebljavamo na zlo. I to su strasti, u stvari, naše prirodne energije. Nisu strasti nešto što je sa strane, pa što smo mi primili u sebe. To je u nama, to je naša sila koju nam je Gospod dao. Ali mi, umjesto da upotrebljavamo na pravi način, pravilan, pravoslavni, da živimo po Bogu, mi se predajemo gresima i zato onda u nama te energije kreću da rade u suprotnom smeru i pretvaraju se u strasti. Pa umjesto da smo, da volimo, da rađamo decu, mi se okrećemo ka bludu, umjesto da se radujemo i da koristimo i hranu i piće blagosloveno, mi preterujemo tome, pa se možemo da budemo na kraju alkoholičari, da preterujemo tome i uopšte u svemu, dakle, što nam je Gospod dao, kada živimo bez njega, mi to, dakle, zloupotrebljavamo i zato i onda vera nije naša delatna, nema silu u sebi, jer nam je Gospod to pravoslavnima dao da naša vera nije samo, dakle, u rečima, nego u velikoj sili. I on sam je to potvrđivao neprestano. Gde god je išao, sve što je govorio, Gospod je, kaže u evanđelju, potvrđivao znacima koji su se pokazivali. I to je ono što je uvek izdvajalo pravoslavnu crkvu od svih ostalih, upravo ta sila koju je Gospod darovao. I mnogi nepravoslavni to svedoče u iskušenjima, u problemima, u životnim nedaćama, dolaze pod ostro, dolaze u pravoslavne svetinje. I sami svedoče, mnogo puta bili smo svedoci i mi sveštenici kad odemo u Ostrovo, kad čitamo zapise tamo što ostavljaju, pogotovo muslimani koji puno dolaze, oni sami svedoče, kaže, vaša je vera u sili, tu je sila. Oni jednostavno nemaju nigde drugde da dođu, nego da dođu u naše pravoslavne svetinje. A otkud te svetinje? Upravo zahvaljujući ljudima koji su živeli po Bogu, koji su, dakle, predali sebe i svoj život Gospodu. I zato su sve ono što je Gospod rekao u Evanđelju ponovo doživjeli u svome životu. Ovaplotili
evanđelje svojim životom. Zato je svako žitije svetitelja jedno evanđelje koje se ponovo dešava. Dakle, svaki svetitelj živeći po evanđelju piše novo evanđelje. Svaki od nas je jedinstven i poseban i nema dva ista čoveka na zemlji. Dakle, svi smo jedinstveni, a opet u Gospodu smo jedno. To je Gospod tako uredio, dakle, da iako smo različiti, njime budemo slični. Ali opet da svako ima neke svoje posebnosti i svako da je drugačiji. Vera, dakle, kada živimo po Bogu, kada se predamo Gospodu, se pretvara u jedno poverenje prema Bogu. I to je važno da znamo i da se trudimo tako da živimo. Dakle, kao što detence ima poverenja u svoje roditelje, tako i mi da imamo poverenje u Gospoda. Naš najveći problem je u stvari naš egoizam, naše ja, naše samoljublje, sebičnost koja je često zid između nas i Gospoda, jedna prepreka. Gospod ne može da nam pomogne zbog naše gordosti. Zato što sve u svome životu pokušavamo da uredimo onako kako smo mi zamislili i kako mi smatramo da je najbolje, da je najpametnije. Umesto da prepustimo Gospodu da uredi naš život, umesto mi grešni, nesavršeni ljudi što uređujemo, treba da prepustimo Gospodu da Gospod uredi onako kako je najbolje za nas. Na Svetogori, čuli se svi za starca Pajsija, velikog svetitelja, došao kod njega neki čovek i žalimo se na svoje probleme. I starac kad ga je saslušao, kaže, tvoj najveći problem je što na svojim kolima imaš četvrtaste točkove, a nemaš okrugle. Čovek ga gleda, čudi se šta ovaj priča i ode od njega. Neki monak koji je bio tu, pa kaže, šta si mislio po tim? Pa kaže, misle, on to sad ne razume, ali shvatit će posle, kaže. Kaže, glavni problem, kaže, četvrtaste točkovi, to je u stvari njegovo razmišljanje. Mi kad gledamo neki auto, stvarno kad bi gledali po nekoj logici, bilo bi bolje kad stoji na zemlji, tako, da ima četvrtaste točkove. Da stoji da ne mrda, ako ovako okrugli točkovi mogu da ga pokrenu, da se on pokrene sam i tako dalje. Međutim, kad upalimo auto, kad krenemo da vozimo, četvrtaste točkovi bi samo smetali i sve rasturali, dok naravno okrugli nas voze. E, tako i kaže starac Pajsije u duhovnom životu, četvrtaste točkovi su u stvari to naše umovanje. Ovo je bolje za mene, imaću dvoje dece, imaću jedno dete, neću imati decu, neću da se udajem, neću da se ženim, neću ovo, neću ono, hoću ovo, hoću ono. Sve ću da radim kako sam ja zamislio u svome životu i od toga ne odstupam. I posle, kako Gospod da nam pomogne? Kad mu ne damo da nam pomogne, a ako kažemo, eto, imaću dece koliko mi je Gospod da, uzeću se, vreme, evo, imam momka da se udajem, imam devojku, treba da se ženim, da formiram porodicu, da prepustimo Gospodu, da nam pomogne, i onda će Gospod i moći da nam pomogne. I nikom neće dati više nego što može da podnese. Ako je moja mera da nemam dece, Gospod mi neće dati decu. Ako je moja mera jedno dete, Gospod će mi dati jedno dete. Ako je troje, daće mi troje. Ako je petero, petero. Ako je devetoro, devetoro. A Gospod zna tačno svačiju silu i svačiju snagu, i tačno prema tome nam i daruje. I opet uređuje naš život onako kako je idealan za naše spasenje. Tačno nam Gospod daruje to što nam treba. Ne daje nam ni više nego što treba, ne daje nam ni manje nego što treba, nego nas tačno stavi u tu situaciju, da nam idealnog i bračnog partnera, idealnu sredinu, kako je za naše spasenje. I zato naša vera u tom smislu treba da bude delatna, dakle da se prepustimo Gospodu i da njemu dopustimo da uređuje naš život, da imamo poverenje u njega, a ne u svoje razmišljanje. Jer danas je i zato toliko probleme, zato je toliko i depresivnih ljudi i ljudi koji piju bensedine, bromazepame, svakojake lekove, koji se nerviraju, toliko stresa i toliko negativne energije, upravo zato što je duh našeg vremena i ono što se nameće, što mi često nesvesno prihvatamo, to upravo to ja. Da se nameće da mi treba svemo da odlučujemo, da uredimo svaki detalj svog života. I čovek, ako ne razmišlja tako, onda ga doživljavaju kao da on nije kako treba. Moraš biti ambiciozan, moraš ti sve da odlučuješ, ma ne sme tebe niko da naređe. I tako onda i roditelji vaspitavaju decu.
kad se udaš, nemoj ti tamo neko tebe da ređe, nemoj ti da slušaš tamo nekoga, nemoj ti slučajno da se udaš dok ne završiš fakultet, nemoj da rađeš dok ne rađeš posao, nemoj ovo, nemoj ono. I onda, kada u jednoj kući imate tako 4-5 ličnosti, gde svako tera samo po svome, zato i nevolja i problem. A mnogo su ljudi, naši ljudi, živjeli ranije čistije i pravoslavnije, možda nisu imali priliku da odu redovno u crkvu ili svake nedelje ili svakog dana, ko što mi imamo, nekad su i crkve bila udaljene, ali su živjeli jednostavno hrišćanski i živjeli po blagoslovu Božijem, dakle da se znao ko je gazda u kući, da je bilo poslušanja, da je bilo poretka i da je bilo, dakle, međusobno prihvatanja i poverenje u Gospoda, dakle. I ljudi su, dakle, živjeli po Božijem blagoslovu i kako im je Gospod uređivao, tako su i imali. A mi danas imamo najveće probleme, što, dakle, sve u svom životu pokušavamo da uredimo bez Gospoda. Jedan stari prota u Beogradu priča, dolazi kod njega bračni par, nemaju dece godinama, i oni posavetuje da nabave iz Hilandara grožđe, da drže post 40 dana, da se mole Svetom Simeonu, jer Sveti Simeon je veliki čudotvorac, otac Svetoga Save, naš Sveti Simeon srpski, i hiljade ljudi je dobilo decu zahvaljujući blagoslov njegovog grožđa, koje iz loze, koja iz njegovog groba u crkvi Hilandarskoj je nikla sama, i koja 800 godina, eto već i više, rađa, i daruje, dakle, plodnost besplodnima. Dakle, ovaj prota ih posavetuje da potraže Hilandara grožđe i dobiju grožđe, drže oni post, pričeste se i odmah suprug ostane trudna i rodi blizance, dvoje dece. I slava Bogu, sve prošlo lepo, veselo, oni dolaze, ljudi krenu tad u crkvu, idu i tako dalje. I posle nekog vremena dođe ta žena, vreme posta na ispovest i u toku ispovesti ona spomene, svađala se sa mužem, ovo ono, izvršila sam abortus. Šta si radila? Pa kaže, zašto abortus? Čoveče, ti je ostala trudna. Pa da, kaže, eto, kaže, prirodno sada, posle, odmah ostala trudna. Dete, pa što si to radila? Pa kaže, mi smo uvijek planirali dvoje dece, nećemo više, dosta. On kaže, toliko se iznervirao, nije mogao da veruje. Pazite, po lekarima nisu mogli da imaju deca i Bog im daruje decu i dvoje dece i posle toga opet im daruje Gospod po svojoj ljubavi. Međutim, ona kaže, mi smo planirali dvoje dece i nema više. I učinjen je strašan greh. I mnogo je toga danas, dakle, ljudi jednostavno ne daju pristupa Gospodu. Sve pokušamo da uredimo sami, a Gospod kako onda da nam pomogne? A Gospod bi volio svako od nas da bude stara Porfirija, stara Spajsija, da bude Sveti Sava, da nam daruje svoje blagodate, da budemo svetitelji i onda tu svetost da izračujemo iz nas, da širimo oko nas, da preobrazimo sav svet, da svi budu ljudi dobri. Ali mi ne damo Gospodu da nam pomogne. Kaže stara Stadaj naš, zašto Gospod ne može da nam da? Zato što kaže, i Gospod nam je već dao ovo veliko, kaže, silu duše. I svaka naša misa ima veliku silu. To je u naše vreme, i otac Porfirije govorio često, svetitelj, kako u stvari mnogo to znače naše misli. To je stara stada govorio, kakvi su misli, tako vam je život. Dakle, svojim mislima da mnogo možemo da utičemo na ljude oko nas i da kako imamo razmišljanje, to se sve pokazuje u kući. Čovjek tačno osjeti kad uđe u neku kuću, ako je tu nemir, ako je tu svađa, može niko da ništa ne govori, ostaje se jednostavno i čovjek neprijatno mu je tu. Isto kao da su ljudi blagosloveni, čestiti, ili kad odu neke manastri sveti, da se neprestano moli, čovjek da osjeća da je to drugačije mesto, osjeća mir, jednostavno mu je tu prijatno. I kaže stara Stadej, dakle, naše same misli imaju same po sebi veliku silu, a sada čovjek kada živi Hristom, Gospod mu daruje svoj blagodat i to se sve pojačava i umnožava. Zato su svetitelji mnogi mogli da osete misli drugih, ono što kažemo i prozorljivi sveštenik. Dakle, da oseti misli, da mu Bog otkrije dušu čoveku, da vidi sve njegove probleme, sve njegove muke. Dakle, jer upravo životom kroz Gospoda, njegova duša se toliko osvetila
i toliko ima silu da vidi drugoga, da ga čita kao knjigu. A kaže, šta bi se desilo? Kaže, ako bi Gospod darovao nekom ko se nije očistio silu svoju, kaže, to bi se u njemu pretvorilo u crnu magiju. Jer upravo kaže, šta rade magovi, tako oni prizivaju nečiste sile, prizivaju tu negativnu energiju na čoveka, na nekoga, na životinju, na nešto šta već gataju i vraćaju. I ako čovjek nije hrišćanin, ako nije kršten, ako se ne pričešćuje, to njega možda deluje, mogu da ubiju čoveka. A tako bi isto bilo sa nama, kaže stara Sade, da ako smo neočišćeni, da nam Gospod daruje blagodat. I onda mi kad se naljutimo, kad nekoga pogledamo, kad počnemo da vrištimo, se svađamo, to bi strašno bilo. Koje bi efekte onda imali naše misli, ta sila duše. Zato Gospod ne može da nam pomogne, jednostavno mi između sebe i njega stavljamo jedan zid od naše gordosti. A treba zato da se smirimo. Treba dakle da ispitujemo svoju savest, pogotovo dane posta, da se iskreno ispovedamo, da čistimo dušu, da se pričešćujemo Hristom što češće. I onda će naša ta vera da sve bude jača i jača. I tada ćemo neprestano svaki dan doživljavati čuda i čudesa. Dakle, vidjet ćemo stalno ruku Božiju na sebi i prst Božiju na sebi. Jer Gospod kaže, sila moja se u nemoći pokazuje savršeno. I mnogo je primjera takvih ljudi koji su se potpuno predali Gospodu, koji su živjeli Hristom svim svojim bićem, kako se kroz njih se desila prevelika čuda Gospodnja. Koliko ima tako primjer naše vreme, je to poput svetitelja Porfirije, Pasija, kod nas taca Tadeja, našeg patrijarha Pavla, svetimo se svetog Jovana Kronštatskog, koji je čitavu Rusiju pokrenuo, jedan čovek, eto da je u jednom Kronštatu, gde je bio grad greha, poroka, gde su ruske carske vlasti iz cele Rusije odvozili alkoholičare, problematične, sve ljude u Kronštat. I on u tom Kronštatu, gradu, najgorem, dakle, da toliko zasijaje i on svetošću života, da ceo grad preobraze, hiljade ljudi dolaze iz cele Rusije svaki dan kod njega, da pomaže mnogima, da ljudi jednostavno dolaze, daju mu novce, on to deli kome treba i tako dalje, pa su mu kaže, kroz njegove ruke prošli su milioni i milioni rubalja. A kad se upokojio u toj kasici, su našli jednu kopijku negde zaglavljeno tamo između stranica. Dakle, ništa nije zadržao za sebe, nekome je bilo potrebno. Dakle, on je imao Boga i to mu je bilo dovoljno za sve, jer Gospod drži sve riznice, sve je kod njega. I sve naše brige i nevolje i stresovi danas, i toliko ima stresa i ljudi opterećeni brigama i tako da je potiču upravo iz toga što ne predajemo sebe Gospodu, što pokušavamo sve da uredimo po svojim razmišljanjima i ne dopuštamo Gospodu da uđe u naš život. A vidimo kad je ovaj čovjek došao kod Hrista, kada mu se predao, kada ga je poslušao, kada je ispovedio veru, odmah mu Gospod isceljuje dete. I kazuje i nama, preko apostola kojima se obraća, koji je put isceljenja i od nečistih sila i opšte od svih neduga post i molitva. I zato je naša crkva blagoslovila da imamo eto u godini, prilike polovine ili više dana posnih, da postimo i da se molimo neprekidno. Da imamo u crkvi jutranje, večernje, kuće se molimo i ujutru i uče i preko dana, kad god možemo na brojanici. Da imamo liturgiju i svake nedelje praznik da se pričešćujemo. Dakle, da taj naš ritam života uvek bude na tim dvema krilima, kako kažu, vere, post i molitva. Jer to je put Otaca i put koji vodi u raj. I, dakle, ono što je suština u stvari svega, dakle da ne zaboravljamo nikad, u stvari da je potpuno isceljenje, jedino isceljenje u Hristu. I da Gospod ono što donosi, dakle, isceljenje celokupnog čoveka. Dakle, Gospod nam nudi svetost, oboženje kao ideal našeg života. Znači, jedno, da postanemo biće ljubveobilno, puno ljubavi prema Bogu i prema ljudima, da postanemo sveti. Danas nekako često taj duh vremena je takav da je sve instant i sve na brzinu i ljudi nekako često nisu spremni da žive pravoslavno. Tada bi neko instant pravoslav, kao što uzmo ono kafu 3:1 pa je umešamo na brzaka, tako bi teli i rešenje svih svojih problema. Ljudi ne žive po Hristu, godinama nagumalavaju se tu gresi, problemi u kući i tako dalje i onda dođe kod nekoga u kući od tog usijanja kvrcne, pukne,
pa neko oboli, da li fizički ili, ili psihički, i onda bi ljudi teli odmah isceljenje, dođe u crkvu, mu se molitva jednom čita i da se tako sve završi. I onda često kad vide, ne može to tako, dođu pomole se, kaže, pa ništa mi nije pomoglo, onda im ljudi počnu savjetovati, ima tamo u Bukovcu jedna žena, ima tamo Budisav i ova, ima tamo ona, idite kod njega, i očekuju tako nekim magijskim načinom, nekom formulom, da će im se razrešiti problemi u životu. A u stvari je potrebno vreme i potreban je rad na sebi. Kao što radimo na kući, pomalo pomalo čovjek se kući godinama dok se ne skući sredi, kao što radi baštu, kao što sve u životu jednostavno potrebe veliki trud i vreme, tako i taj najvažniji posao našeg života, rad na našoj duši, zahteva vremena, dakle, i truda. I treba godine i godine da čovjek živi u Hristu, da bi se potpuno iscelio, da bi postao svet i pravedan kao što Gospod želi. Zato stara stade kaže, kad se setim one moje vere iz mladosti, kad se tek zamonašio i kad pogledam sad svoj život, to u mladosti mi ne deluje kao vera, nego kao never. I ne treba da se za to obeshrabrujem, ako nam se čini i da možda ne napredujemo duhovno, ili da smo slabi duhovno, ili da nema smisla truditi se, tako da treba uvek, kaže jedan otac Kodrat, da napreduješ svaki dan, kaže, makar koliko je vrh igle, ali da napreduješ, samo se nemoj spuštati. A i kad padnemo i kad se spustimo, da se podignemo i ustanemo, da odemo, ispovedimo se i da guramo dalje. Ali da se držimo za Hrista i da znamo da nema nigde van Hrista ni spasenja, ni isceljenja, ni pomoći. Što kaže apostol Pavle, šta je u stvari naša vera? Kaže, vera je osnov svega čemu se nadamo, potvrda stvari nevidljivih. Dakle, osnov svega čemu se nadamo, dakle, to je vera. Osnov, dakle, vera je mera našeg života. Sve što merimo u našem životu, sve što razmišljamo, treba da merimo Hristom i našom verom. Da li je to što planiramo ugodno Bogu ili nije? Da li je sa Božjom voljom ili nije? A onda se dešava to, kaže, potvrda stvari nevidljivih. Dakle, ako sve merimo verom i živimo verom, onda sve ono što verujemo će se potvrditi u našem životu. Kao što se potvrdilo u životima svetim, pa ih je Bog proslavio za života Sveti Vasilje, kad čitao molitve da se ljudi isceljuju, da njegove mošte budu netljene, nepropadljive, posle usnuća, kao što je Bog proslavio mnoge svetitelje i kao što su za života potpuno se uverili u silu Božiju. Dakle, ako merimo sve u životu našom verom. To Sveto Vladiko Nikolaje, kad je bio u logoru, jedan nemački stražar kad ga je pitao, eto, vi ste intelektualac, visoko obrazovan, zar vi stvarno, kaže, verujete sve te priče, zar vi verujete u Boga? A Vladiko Nikola kaže, ne verujem. A ja, kaže, vidim ja da ste vi pametan čovjek. Pa kaže, ja ne verujem, ja znam. Dakle, toliko je se uverio u svom životu, živeći, dakle, Hristom, da je sve ono nevidljivo što je Bog sakrio od nas po svoje ljubavi, po svoje dobroti, poštujući našu slobodu, sve to doživi potvrdu već ovde i sada, a i tekako doživi potvrdu onda kad nas Gospod prizove pred lice svoje. Posle održanog predavanja prisutni u dvorani Svetosavskog doma u Futogu su postavljali pitanja ocu Miloradu. Na pitanje na čega bi trebalo obratiti pažnju da nam misli ne bi odlutale pri Isusovoj molitvi, paroh Šajkaški odgovorio sledeće. Pa to prezno se savjetu ljudima koji se baš bave Isusovom molitvom, pre sve podvižnicima koji se trude da zadobiju tu neprestanu molitvu, da im si ide u srce, da ime Isusove reči, Isusove molitve svada o zvanju njihovom srcu, da i tu treba imati iskusnog rukovoditelja. I to se čovjek ne smije opuštati sam, dakle, bez nekoga koji je već taj put prošao, koji je iskusan. Ali ovako, mislim, možeš uvijek da se moliš na brojanici, nema tu neko sad pravilo, i nešto treba posebno obraćati pažnju, dakle, moli se samo onako iskreno od srca, kad god si u prilici. Dakle. Ne obraćati pažnju toliko ne za neke tehnike i tako dalje, nego staniš pred ikonu, da, i iskreno se od srca pomoli Gospod, kad ti misli odlutaju, vratiš se ponovo
pitaš možda duhovnika za neko pravilno sad koliko uveče, možda ujutro, ali kažem, ta opreznost se savjetuje ljudima, pre sve podvižnicima, monasima, koji se trude da zadobiju neprestano molitvu, dakle, da se neprestano, zaista neprestano, dan i noć, u svakom trenutku, njima teče molitva na usnama i tu čovjek treba da ima iskusno rukovoditelja. Mislim, danas je to retkost, to je možda u manastirima ovako u svetu, ljudi, s obzirom na poslove koje bave, čim se, kako rade, tako dalje, jednostavno teško je sadržati tu sabranost i moliti se neprestano. Mada ima i takvi danas, mislim, baš interesantno neko predavanje kada je stara stadija držao, pa pitaju ga, ima li danas ljudi koji se mole neprekidno, koji on poznaje, koji su njega ispovedaju, pošto on imao i taj dar neprestane molitve. I sad čovjek bi očekivao da on sad kaže, pa ima taj neki, taj vladika, ima tam neki podvižnici i monasi. On prvo što je rekao, pa ima, ja kaže, policajac iz Požarevca. Vidite, ko bi rekao mi sad, da tamo neki policajac što sedi u kolima i u patrolije, da se moli. A to je veliki dar. I to treba se sklopa neke kockice. Čini mi se, gledam tako porodice, da je to zaista retko, znate kako, obično je Gospod tako uredi da uvek u kući jedno možda je više verujući, da muž, da žena, ovo drugo uvek malo nekako da remeti to i da uvijek ima neke svađe i probleme, da neko možda blaže, trpeljivije, drugo je energičnije, svađalice i tako dalje. Možda u 10.000 parova da imaju tako jedan par, da Gospod da ih složi, možda da imaju svete roditelje ili da su mnogo stradili u detinjstvu, pa zbog tog kredita Gospod im daruje da onako žive u slozi i miru, u ljubavi, u tišini, onda da se mole neprekidnom molitvom. Čini mi se baš kod oca Josipa, tako je on bio bračni par koji se savjetovao s njim i Sihaste i Soluna. I kod starca Pajsa je pogrešio, ne sjećam se dobro. On je govorio kako je to, toliko su zavolili molitve, to prosto nevjerojatno muž i žena. Žena spremi decu, odu u školu i ona jedva čeka po kući pospremi, onda sedne, uzme branicu i po 3-4 sata se moli. I u umiljenju, suze sve, a muž isto tako, prosti ljudi budu neki radnici, ali eto Gospod im je darovao da imaju takav brak. Uglavnom Gospod uredi da uvek bude neko trpeljivije i tako je i u zajednicama, ili više sveštenika i manastirima i uvek ima tako neko koje je možda smirenije, neko koje je nagli, pa onda jedan drugi tako trpimo i to nam tako se spasava. Ja sve ti rekao, kaže Gospod, često oduzme blagodat naše crkvenih starešina od ukućana, od nekog, i onda jedan kaže, muči sve druge, postrojava ih i tako dalje, i tako i spasava i se smiravaju, a posle kaže Gospod možda pred kraj života vrati svoj blagodat tome, onda svaki šta je radio pa se pokaje, pa tako se svi spasuju. Treba se trudimo onako gde smo stali, gde se sećamo da nam je posljednja misla o molitvi bila, da se vratimo na to mesto i da počnemo da čitamo. A to je, znate kako, važno za molitvu se pripremiti, ne? Ne može čovjek da sedne da gleda parove, 2 sata ili farmu, i onda ugasi televizor i stane na molitvu, a kroz glavu ili neku, da, ili tako nešto. Treba možda pre molitve čovjek da uzme sveto pismo, počita glavu ili iz evanđelja, može neko žitije sveti ili tako, malo da se umiri, da posluša neku lepu pesmu, neku duhovnu muziku, 4-5 minuta koliko može, i onda da stane na molitvu, tako malo da se usredsredimo i onda da se molimo. Oca Milorada su zamolili i da prokomentariše pojavu sve češćeg nasilja u društvu, neprimerenih sadržaja koji se emituju svakodnevno na televiziji i njihovom uticaju na omladinu. Mnogi su oca govorili za posljednje vremena, kaže hrišćani, tad neće imati više vrlina, neće se spasavati trpljenjem. I danas polagano nastupa to vreme, mi možemo reći da su ovo posljednja, predposljednja, kad će Gospod doći, Bog zna. Ali i da dolazi vreme, zaista ono što su oca govorili, kaže da će 100 ljudi, jedan biti normalan, a 99 nenormalnih. I da će svi ovi nenormalni govoriti za ovo normalnog, ti nisi normalan. Jer danas zaista kad pogledate čovjek koji se trudi da ne gledate budalaštine, koji ide u crkvu, koji se moli Bogu, koji ne psuje, koji ne vara, koji ne krade, ne otima, koji se trudi da živi, već se nije normalno. Jer danas, kaže, kontroverzni biznismen, starleta, uspešan čovjek, što je danas uspešan čovjek koji ne prezao ničega, koji gazi preko drugih. I
kao taj materijalni dobitak se postavlja kao vrhunski smisao naše života. Uživanje, raznorazno, i sve se opravdava kroz time, nije bitno. Pa kapitel tamo intervjuiše roditelje tih nekih devojaka nesrećnih što su tim raznim realitima, čudima. Oni kažu, pa ona je kupila stan u Beogradu, ona ima novac, ona ima iPhone i tako dalje. A nesveto je koliko u stvari nesrećna. U stvari, to se trudimo da imamo sam deci da usadimo hrišćanske vrednosti, da ih vodimo u crkvu. I vaše unuke da vodite u crkvu, se pričešaju, se mole Bogu, i to će im ostati. Kao što baš danas vladik jer on im lepo kaže, svako od nas te stvari koje doživao na detinjstvu, te ga prate cijelo život. To su najvažnije stvari. Mi se nećemo šta smo jučer učili nekad gde smo bili pre nedelju dana, a se sećamo kad smo krali kajsije, zelene ili jabuke ili kao deca što smo stigli, kad smo išli u crkvu, sećamo se česnice, pijukanja, badnje večeri, to su te najvažnije stvari. To da im usadimo pa da im ostane, pa sutra opet u životu kao temelj, pa će kad imaju neke probleme, kad dođe iskušenje, znači gde da dođu, znači na koje adrese se obrate, da im je crkva mesto gde treba da dobije utehu, da nema utehe van Hrista. A šta da radimo? Da trpimo, koliko god možemo se borimo, ali je teško, jer sam danas je duh vremena toliko jak i eto mi, odnosno svi mali svešnici, imamo tu malu decu, idu u školu, svi imaju danas mobilne tablete, internet, igrice, jako je teško dubriti se tome i to je neprestana borba. I uopšte danas je takav duh vremena, to je nečastivi nas sa svih strana bombarduje. Skoro čitam baš manastir Krka objavio eparhija Dalmatinska, njihov časopis, čime se Krka zove, ili Istira, nisam siguran. Ali baš članak jedan sveti Lavrentije Černigovski, jedan veliki ruski svetitelj, pa njegovo proročanstvo u posljednim vremenima. Pa on kaže, kad je Antikrist pojave, kaže, svi će ga ljudi vidjeti u jednom na svetu. Sve ga pitaju, pa kako će ga moći vidjeti? E, kaže, vidite, danas tu nama gde stoje ikone, tu će uskoro biti jedan prelešujući uređaj koji će svi da gledaju i da prate, kaže. Samo, kaže, kao bit će razlog da čuje novosti, a u stvari će, kaže, puniti dušu negativnostima. I to je danas televizija, internet, da čovek, da se trudi koliko god može da ih upotrebljava na dobro, a koliko god može da ih izbegava, nažalost, stvarno šire mnogo negativnosti. Mnogo je majki koje moraju da odlaze na posao i ostavljaju malu decu kod kuće. Nije lako zasigurno ni tim majkama, a ni njihovoj deci. Bila je konstatacija na koju se otac Milorad nadovezao sledećim rečima. Pa danas je to problem veliki, upravo da ako kažem, danas je civilizacija i sav život je antihrišćanski. I sve je uspjeno protiv jednog hrišćanina koji se trudi eto da živi Hristu. Jer ima mnogi ljudi imaju probleme isto, kako radi subotom i nedeljom, dobije slobodan utra, dobije slobodan četvrtak, ne može da ode na liturgiju. Mnogi isto porodice, ako muž i žena rade, kako oko dece, ali tu treba u stvari da pokažemo i svoju veru u Gospoda, i isto tako trpljenje, ne? U kom smislu? U smislu što mnogi mladi neće živjeti s roditeljima. Gledam i šekaša, koji god se venčamo, neće da ostane na selu, svi imaju kuće u šekašu. A neće da ostane s roditeljima, odoše za grad kao podstanari i onda ta priča. Ne može kako da imamo dece, ne možemo, moraju vrtić, jedno, dvoje, nemamo stan, 30 kvadrata. Ostanite na selu, čovječe, ostanite sa svojim roditeljima. Pa ko će ti pomoći, sigurno će tvoja majka bolje da čuva ili svekrva decu, nego neka tamo vaspitačica ili ko zna ko. Nego upravo to problem je nama što smo se jako spremni, nismo spremni da oprostimo, nismo spremni da trpimo, nismo spremni da prihvatimo drugog. Znači, ne može ta svekrva da bude neka super sveta, zlatna, da te samo sluša, da igra oko tebe. Ili opet takva snaja da bude. Znači, moramo... Mora da prihvatimo drugo, znači ako te dođe snaga u kuću da je prihvatiš, da voliš, da je tvoja čerka nova i da paziš, da pomažeš kod dece. Ali danas je on se jako teško u tom smislu što često jedan je čovjek član porodice, hrišćanin ili dvoje, i onda neće sve kada da čuva decu, neće tašta čuda, neće pomogu, neće mladi da slušaju. I zato je uopšte toliki haos. Da se trudimo koliko god možemo da pojednostavimo svoj život,
i da imamo trpljenja i smirenja, trudimo da budemo zajednice, pomažemo jedne druge, pa onda se mogu i deca rađati i raditi i tako dalje. I opet i mi u crkvi da budemo hrišćani, nekako se organizujemo, mislim, ako vidimo ima tamo problem, ne znam, tu je nekako, čini mi se ovi sektaši da su neka mnogo bolje, mnogo veći hrišćani nego što smo mi pravoslavni. Oni čovječ neki nazaredni imaju problem i se skupe svi, pomogu čovjeku. Znači, muž, žena rade, nema ko čuva decu, organizuju se to neke žene iz crkve, ode jedna na dve, pa ili skupe decu, skupe tri porodice decu kod jednih pa je čuvaju. A mi nekako tu smo, kao zajednica, nekako smo drveni. To se sami organizujemo tu pri crkvi, to se ponudimo, eto, dovedite deca ovde, nekako čuvat ćemo ih ili dovedite kod nas, pa pomoći ćemo i pa da izađemo u susret jednim drugima koliko možemo. Jer to je u stvari hrišćanski, da, kako je lepo jedan mitropolit Nikolaj govorio skoro, šta kaže moj on je pričao o milostivnom Samarjaninu, pa kaže, daj Samarjanin i ovo učinio svojim bližnjim. Nije čekao da mu se on približi, da mu pomogne. Neko došao, video ga u nevolji, pomogao mu, učinio, previo ga u gostionicu, platio tamo za njega i tako je. To mi hrišćani treba da radimo. Ne da čekamo neko nama da priđe, ne neko nama da uče, ne neko nama da postane bližnji, nego mi da se potrudimo da budemo bližnji. Vidimo komši stigla, drva stigla, ugalj, oblačimo radničko delo, odemo čoveku da pomognemo. Vidimo neko da nevolje, odemo da mu se ponudimo, da učinimo, da pozajmimo, da kažemo neku lepu reč. A ne da budemo drveni pa sad da čekamo sad neki poziv, neko treba da nam kaže, da nam ukaže, da nam naredi ili nego vidimo problem, ajde koliko možemo šta da učinimo na vreme. Čuli ste predavanje protonamesnika Milorada Mirovića, paroha pri hramu Svetog Dimitrija u Šajkašu. Otac Milorad je govorio na temu Verujem, Gospode, pomozi mom neverju. Predavanje je održano 10. aprila 2016. godine u dvorani Svetosavskog doma u porti Svetovračevskog hrama u Futogu.